Najčešće glumiš za dete, pa te pišeš ženu, voliš dete, voliš, radiš takve stvari, guraš se, zalaš. Pa ja govorim, nikad neću da se gulim u njega, zalaš. Znači, ja mogu da razumem, niti ću ikon. Ne bi se u komučin zakala, zalažu. I da toliko ubedljivo to neko radi. Da. Tvoj žiro moći oko svog radite da vidi ko šta radi, veruj mi, ne možeš da veraš koji možeš da ti povijeti uz dosoba koju najmanje očekuješ. Pa uvijek je lopo, on je bio u koga najmanje slušaš. Kao što mi je trebalo onaj dan kad sam te pitao ovdje, tako bi ti uvijek prišao. Što bi ukrika, znaš da bih ti dala? Naravno, nikad, nikome, ne tebi, bilo kome. A u tom trenutku ti ne razumeš, veruješ? Da. Nas, ako su ih ukrali ovdje, verujem, to su nas dvoje krali. Bukvalno, do toga da nikom više šta da jedemo, nikom su nikom. Mi se zakalo, dede, da se nije sve navadio, ja kažem dobro, možda sam vidjela, a ja vidjela da smo prikrivača. Još došao, možda nikog, možda sam ja malo, možda ja uvišljam.